Evo, naše kapuske. Do prije bolje. Dobro, treba će nam par sati. A sad razno s mnogo poslom. Ko ti je prodao te slatkiše? Neću vam ništa reći. Nađi nas i sa 50 grama Hariba. Ovako te čeka 5 sati dopunske. Mi to možemo skratiti na 2. Ponuda ističe za 30 sekundi. Dobro, prodao mi je Antoni Korlović. Je još netko bio s njim? Da, mislim da je bio Karlo Žiković. Dobro, riješeno. A što je s našim dogovorom? Ja se ne sjećam nikakvog dogovora. Ni ja. Kako se osuđujete? Da. Korlović i Žiković su dileri. Znao. Kako si znao? Ti da njih vidjela? Čujem nešto. Ej! Za koga radite? Ne možemo vam reći. Ona je strašna od vas. Zašto prodajete slatkiše za jabuke? Ne znamo, tako nam je rekla dilerica. No ona nas pusti da se držimo 15% od slatkiša. On nas zadrži jabuke. Šta će jabuke? Ne znamo, nije nam rekla. Samo nam je govorila nešto o zdravom filmu. Zdravi film. Da, luda je. Rekla je da želi biti najzdravija osoba u školi. Dobro, reći ćemo ravnateljici da vam da pismenu opomenu. Idemo. Zvali se me. Da, ponašli smo ovdje. Ne treba, već smo hvatili privode. Korlović i Žiković. Da, ali otici nisu njihovi. Nego, Vana Krasović. onda koja je obsjedna da znamo prekanom. Da, to šta? Dobro poslucile. Ali to nije sve. Našli smo mali komadić piletine na liznici. A što je jučer bilo za marendu? Piletina. Vana su sigurno skriva u kuhinji. Moram javiti agentima. Dobro, što se. Pusti jabuku, ruke na leđa, na noge. Zašto si to učinila? Jer vam zdravi film. Mission complete!